Evo, Mara i Kristina gledaju kako pada kiša. Pa da. I sad ne možemo u šetnju, ljudi moji. Ali uglavnom dobra vijest je da je Maru prošla nogica. Pa da, sinoć je negdje oko 10 sati onako počela skakutat veselo i baš je onako bilo to lijepo za vidjeti. Ono tužno, ono kad ne može hodat kako treba. Joj, bože, bože, pa da. A Kristina je odlično, onako mogu vam reći, baš se dobro drži. Kristina nam je zgodna, ima finu garderobicu, vidite. Ma i mašnice na ušima, ima sve što treba, pa da. Eto, i sad, normalno. Sve po jednom finom planu i programu. Eno, izgleda da će se, možda će se pojaviti sunce, hoće, neće, vidjet ćemo. Eto, lijep dan vam želimo. Pa pa. Pa pa, kazi, pa pa.